Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče, pomaže Bog. Ako biste mogli nekako da nam prvo objasnite šta vam je, mislim, jasno nam je šta vam je to, nego otkud nosite ove zastavice? Ja sam donao maketu zastava za ulazak u Skupštinu. Aha. Na velika vrata i na mala vrata. Znači, a, dobro. Znači, nije to bilo nešto, da se kaže, spektakularno. Mi smo samo prišli i ovako lepo, fino, kuc, kuc, s tim što je zastava bila smotana. Novi su posle snimili i rekli, jel bila smotana, ako bila je smotana. A jeste smotali pre toga? Pa nismo smotali pre toga, nego smo smotani, ovi su rekli da smo mi to smotano uradili. Ali to nije tačno. Nego? Tačno je da je bila samo smotana zastava. Razumete? Šta vas buni? Pa koja je bila Boško smotana? Nas buni. Šta vas puni kod Bola? Pa kako je njemu palo na pamet da baš ulazi u Skupštinu iz koje je izašao čovjek? Joj, da vi znate šta Bolu pada na pamet sve. Ja ne bih da mogo da pričam onda o sveje čitave. Bole čim vidi dveri, on mora da kuce na njih. Ma nema šanse da prođe pro nekih dveri da ne kucne. On je imao razne predloge šta mi možemo još da radimo pre Skupštinu. Razumete? Samo to nema za nezadovolja one higijensko-tehničke uslove. Razumete? Dobro. Jes. Kako? Pa kako da vam kažem sad, znate šta je to i to i? Mislite one kućice za... Jeste, one imaju jako lepe isto dveri, male ali lepe. A, dobro. I imao ideju da nesemo toj i toj dveri tamo ispred da kucem u njih. Doduše ne zastao daleko bilo, to je skrnavljenje. Mm-hmm. Nego onako rukom. I kad ovi otvore odande da imaju šta da vide, opa, mi seli na toj i toj. Aha. Razumeteš? I to bi bilo nije neka poruka, znam, političkog tipa. Ali kakva je situacija u zemlji, to i to i nije loše rješenje. To bi bilo to i u stvari. Pa to je to i što smo smislili. To i ti je što i ti je. Jeste. A što Bole nije ušao na vrata lepo na kvaku, on je poslanik. Pazite, ja mislim da je Vesić skinuo kvaku sa Skupštine tamo. A nije to ta Skupština, znate? A to nije ta Skupština. Ne imate ovu gradsku Vesićevu Skupštinu i ovu uslovnačenu Majinu. Ali ja mogu se spomenuti, mi zajebali smo otišli progresnu Skupštinu, Majku. Možda je zato bila zatvorena. Pa čekaj, pre kojom smo mi Skupštinom bili? Ja sam taze u Beogradu, nemam baš ni. To same zna i gradska. Gradska vam je desno kad gledate, a da vam je dom sindikata iza leđa. A ovaj mali Vesić, on je u gradskoj, je li? Je desno da bome. A levo vam je Maja Gojković, mada ona prevrljeno preleće između dve skupine. Ma ja vidim Maja, a Maja to je ono crno, ono sa naočarima. Tako je, a dobro. Ja rekao, vidi ga Vesić što se promenio. Znači, to je Maja. Pa sunce ti, počela mu dioptrija. A da li slučajno znate, s obzirom na to da ste blizu gospodina Obradovića, ja. Kako on doživljava osudu od strane gospodina Đilasa za ovo što je radio? Dirnuli ste, što mi rekli se, u osnije gnjezdo. Ne voli Bole kad mu Đile tako prebacuje. I no ne voli da mu prebacuje preko medija, hoće i šamarom da udari na njega. Znaš. E sad, ne kažem da ima sukova, ne mogu da kažem, a i ne bi smeo ni da pričam o tome, znaš. Ali jedno dva put, Boga mi se preko pogledaše, ja rekao, sad će ovaj preko stola skočiti. Hoće se pomiriti oni sad? Ja bojim se da se oni pomiriti neće. Nisu se ni svađali, ali se pomiriti neće. Dobro. A recite mi još jednu stvar. Ako možete, najkraćim rečima da nam kažete, kakvu budućnost vidite za performanse ovog tipa vaše... Ja vidim svetlu budućnost. Dobro. To moram onda da kažem. Jer ja vidim nas kako šetamo li šetao po gradu i malo udarimo neke dveri zastavama. Razumete? Jer zašto? Zato što mislimo da je zastava naš nacionalni brend. Nismo mi isfolirani ovi trenutno političari koji udare u Audijima, Mercedesima i BMW-ima. Mi udarimo zastavom. Računamo domaći je brend. Domaća da, je bar. Da, je li tako? Kragujevačka zastava. Kragujevačka. Da. A šta mislite... Samo ne daj Bože namenskom da udarimo. A šta mislite o ideji da se ova zastava digne na onaj jarbol na Ušću? Ova ga mala majci neće dok sam ja bar jakta. Pa ova, evo, mislim... Pa ova je malena. Šta ti kažem, ovo jedno Siniša Mali možda podigne ovu. Ovo sam ja ponovo zbog njega ovu malu. Da. Hvala vam puno. Hvala i vama.